izvanredna partija danas, odlično su vaši momci odigrali ovu utakmicu i, da kažem, lagano dobili 3-0 po ovom teškom terenu ovde u Paraćinu. Pa, reč dve utakmice ako možete da... Pa jeste, dobro ste konstatovali, dobra utakmica za nas, dobra energija i sasvim zaslužena pobjeda. Imali smo kontrolu od početka samog, imali smo pozitivan rezultat već od 25-30 minuta. Malo slabiji, malo konfuzniji ulazak u drugo poluvreme, međutim posle tog prvog penala i 2-0 mislim da je samo bilo pitanje s kojim će se rezultatom utakmice završiti. Moram da budem izuzetno zadovoljan činjenicom da smo ovde uzeli 3 boda, da smo nastavili seriju, da smo opet bili bez nekoliko standardnih igrača, ali to se nije odrazilo i da su svih ovih 12-13 momaka koliko je bilo danas tu na terenu ostavili izvanredan utisak i pre svega htenjem, željom i angažovanjem pokazali da su zasluženo tu da jesmo i da moramo nastavimo da radimo, spremamo već 7 dana, imamo sledeće gostovanje.